Moj problem je alkoholizam. Bila sam 3 godine čista i opet počela da konzumiram. Pa dobro, imala sam nekih psiholoških problema. Zaokupljen alkoholom nisam toliko obraćala pažnju na članove porodice, što me je u velikoj meri dovelo da dođem ovdje. Imam 44 godine, moj problem je alkoholizam. Pa meni je ovo zapravo drugi put. Bila sam 3 godine čista i opet počela da konzumiram i recimo da sam se na vreme javila da opet stanemo na put tome. Imala sam nekih psiholoških problema, ali sam ja shvatila da je možda malo i moj hir. Mada mi je psiholog otvorio oči da to baš i nije hir, nego su to neki problemi koji su doveli do toga, kao okidači. I da ne bi nastavila, ja sam se javila ovde da ponovo prođem kroz lečenje. Mislim, ja nisam nešto baš puno pila, ali već poslednjih par dana sam nekako postala zaokupljena alkoholom, nisam toliko obraćala pažnju na članove porodice, što me je u velikoj meri dovelo da dođem ovde. Tada mi je bilo teže, zato što sam osjećala veliku krivicu. Ja sam sebe dovela u istu poziciju kao što sam bila ranije, tako da mi je svakako bilo teže. No dobro, ja smatram da sam jedna hrabra žena i ono što moram da prođem i radi nekog boljitka, to nije problem ni da prođem. Sad se spremam da idem kući i dobro sam. Pa da, ja počinjem u ponedeljak da radim, počinje školska godina, deca isto počinju da idu u školu, tako da se život nastavlja, samo sa zdravijom, zdravija ja.